Sen de hiç yapayım. Bak, göz tepeyi olur. Ima on oči. Ako je mir, nije. Ako nema srca, ima oči. Odade s uklam. Jesu li ga oči na guzici? Ovo neće prikući. Ni oju šutka ne smije. Gde si uletno? Ukani oči. Trebali ste ga još napit, jebi ga, možda ne bi vidio. Poboljši se. Skeniraj. Koki, poboljši se. Poboljši se. Neću se. Ide, oba dobro, oba dobro. Ne mere mu pive, ništa. Već je ovo, učera će ga ukrati. Sad je ono, neće ga prodat. Ja. Vamo pibe! Vrlo, idu biti. Ja ti zapušao. Dobro, evo, ne daj više. Dobro je, dobro je. Dobro je, dobro je, pinja. Jel ovdje nema više ništa? Ja mišljim. Gotovo, hajmo.